Dragi moji, lepo pozdravljeni. Naj vas najprej pozdravim v imenu Cankarjeve založbe, ki je danes med vas, pravzaprav že včeraj, no, ampak danes samo za vas, med goste pripeljala Dragana Velikića, enega, mislim, da najbolj znanih, najbolj profiliranih, enega največjih srbskih avtorjev ta trenutek. Morda vseeno, kljub temu, da ima Dragan kar nekaj knjig prevedenih v slovenščino, še nekaj besed, da vemo vendarle, o kom govorimo. Gre za avtorja rojenega leta 1953 v Beogradu, študiral je primerjalno književnost, potem je bil v 90-ih nekaj časa urednik, pisal kolumne in članke za vse osrednje medije, pravzaprav v Srbiji, za vse največje srbske časopise. Bil je velik kritik Miloševićevega režima in po njemu od leta 2005 do 2009 je bil veleposlanik v Avstriji, zdaj pa pravzaprav živi svobodno pisateljsko življenje, karkoli pač to v današnjih časih pravzaprav pomeni. V Sloveniji mislim, da ga kar dobro poznamo, nenazadnje je v slovenščini šlo kar nekaj njegovih knjig. Mi tukaj, Cankarjeva založba, seveda ponosno predstavlja Bonadijo in Preiskovalca. Prvi je išel v naši prestižni zbirki Moderni klasiki, kar tudi pomeni, kar seveda mislim, da vse pove o Draganu kot avtorju. Nazadnje pa je zdaj lani šel Preiskovalec, ki je sicer roman iz leta 2015, je bil izdan v Srbiji in je pobral pravzaprav 3 največje srbske nagrade, ki jih roman lahko dobi. To je Ninova nagrada, Vitalova nagrada ter Kočičevo pero. Prevod je opravila Đurđa Srceglavec, ki je tudi danes z mano tukaj in bo, ne vem, igrala slabega ali dobrega policaja, to se še nisva odločila. Skratka, nekako bo poskušala Dragana navzkrižno zasliševati danes. Bo pa še nekaj besed, vendar je tudi Đurđa povedala o tem, kako je bilo prevajati ta roman, čeprav jaz pravzaprav ne vem, ali Đurđa lahko kaj pove o tem, ker ko jaz dobim njen tekst, to ponovadi pomeni, da uživam v branju in rabim kar dosti početi. Zdaj pa ne vem, to pride čisto naravno od nje, ali se ona mora to za to posebej truditi. Zdaj se malo hecam seveda, no, ampak Đurđa bo mogoče več povedala o tem, kako je vendarle prevajati tak roman, ki ima vendarle neko zelo realistično specifiko in je treba pa zanj morda tudi kaj pogledati na kak zemljevid ali kaj podobnega. In pa mogoče jaz bi vseeno izkoristil, ker je tudi Dragan je navdušen nad naslovnico te knjige, da bi v naši družbi pozdravil Sanjo Janša, oblikovalko te knjige, ki je pač jaz mislim, da vendarle je naredila pač eno posebno delo. Sanja ve, da jaz z njo najraje delam. Zdaj, hvala Bogu, drugi oblikovalcev ni tukaj. Mojca ne bo zatožila, ampak s Sanjo najraje delam, ker je pač ena tistih, ki ne rabi veliko od mene, da pove, ki sama zna, ponovati sama dosti bolj ve, kaj dela, pa vem, kaj delam jaz. In zelo sem vesel te naslovke, ker mislim, da veliko pove o tej knjigi. Zdaj pa morda, preden začnemo ta pogovor, bi jaz vendarle vprašal, a ste vsi dovolj udobno počutite v srbščini, da ne bomo sproti prevajali. A je slučajno kdo, ki vendarle potrebuje prevajalce? In vas ne bo sram, to je slovenski dogodek v Sloveniji, Trubar je hiša literature, tudi Trubar je napisal se veste prvo slovensko knjigo. A je kdo, ker drugače, pač jaz se ne bi zamujal s tem, no sem to je, ker pol pač lahko Dragan več pove. Jaz vem, da je že utrujen, ker je danes bil že pri študentih in imel 3 intervjuje, ampak če se le da bi pač govorili, jaz bom svoj polovljeni srbščini, Đurđa verjamem, da boljši, Dragan bo najboljši. No, možda onda da počnemo. Možete vi pričati, dobro večer, možete vi pričati na slovenčini, ja to razumem. Ja pripadam onim generacijama koje nisam ga nikad učio i imam osjećaj da u stvari kad bi samo bio malo duže da bi mogu da pričam, u Sloveniji odmah promenim akcenat. Nemam onaj tvrdi beogradski akcenat, nego već
sam na pola puta da prihajam. Ozbiljno. Tako da, zaista, ako nešto ne bi razumeo, kad recimo vas sam razumeo, to je tebi sam razumeo jako dobro. Jesi Slovenac, jesi? Jesam. To je, slovenskog sam najbolje razumeo. Ali sporije kad se priča, onda sve sam razumeo. Tako da, vi pretpostavljam, ja ću isto sporije pričati, ne moramo se prevoditi. Ne. Što se mene tiče, ne mora. Ja ću pitati kad nešto ne znam. Ok. Ne! Ne! Dobro, za nijanse je potrebno. Da. Morda bi začel z eno anekdoto iz knjige. Da. Mama razlaga pisatelju o stanovanju nekega pisatelja, kjer je imel zoglenelo in smrdljivo pečico. In je rekla, da takemu pisatelju ona ne more verjeti. Zdaj pa morda za začetek, kakšno pečico imate vi doma? Ne nazadnje, vaša knjiga se veliko ukvarja z avtobiografskimi tezami. In je vprašanje, kje je tu resnica, kje je tu fikcija, kje je Dragan Velikić pisatelj in Dragan Velikić glavni junak preiskovalca. Ja ne bih hteo to da mistifikujem. Jednostavno, naravno da je najveći deo svega toga da ide iz nekog ličnog iskustva. Moja majka je bila recimo, ali odmah da kažem, ovo nije ispovest. Ispovest samo po sebi, ona nema literarni značaj ukoliko nije došlo do određene sublimacije, jer šta radi književnost? Jedno iskustvo, vi ga literarizujete i to iskustvo literarizovano postaje iskustvo iz prve ruke čitalaca. Jer ja kada pisci kojima veruješ, a veruješ svakom piscu koji autentično piše, znači sve što je nastalo iz ličnog doživljaja, uz asistenciju dara, naravno, onda ti to doživljavaš kao nešto što je realnost. Iako je to fikcija, ali ja uvijek kažem, književnost izmišlja, ali književnost ne laže. To što je izmišljeno, to je prilagođeno, pretvoreno u jedan oblik koji onda funkcioniše kao nova stvarnost. Tako da, mislim, ti detalji koji ovdje postoje, recimo za pećnicu i to, ja sam naravno vaspitan tako i uredan. I onda, to je bio taj neki red. Iako je uvijek opasnost, čovjek mora bude svestan da svaki red hoće da velika višak reda je nered. Jer to je, kad čovjek pokušava da uredi, ako ne može da uredi svet koji ga okružuje, može da uredi svoj stan. I onda ima iluziju da on nešto upravlja, a u stvari postaje rob određene preterane navike. E sad, tu je, ja sam suprotstavio, znači, ovo jesam ja kao postupak književnik, ali naravno da sam nadogradio, jer ne bi funkcionisalo. Znači, sve što sam ja izmislio, navodno, to je iz mog iskustva. A kao iskustvo, onda to i nije izmišljeno, to je realnost. To se mi zdelo izredno pomembno, tudi pri tem, ker vsi vaši romani so v prostoru, so v nekem mestu. In to se mi zdi tudi nek način spominskega urejanja teksta. Vsi vaši teksti so nek sprehod, so neko potovanje skozi mesto, skozi prostore, ki nosijo nek določen spomin. Pa zato što svi mi putujemo i čovjek koji je u zatvoru, on putuje, misao putuje. Ja mislim da jednostavno kretanje je zakon života. I onog trenutka kada kretanje prestane, tad i čovjek psihički počinje da umire. Jer onog trenutka kada vi nemate želju, šta je želja? Želja isto, kad imate želju, vi imate odredište da stigneš do tog ostvarenja. I onog trenutka kad čovjek nema želje, nema cilja, i polako umire. Hoću kažem da je, tako je logično da je kretanje, to jest putovanje, osnovna
ne samo tema, nego akcija našeg života. Tako da, to je tačno. Imam uvijek te... A dobro, još nešto, moji preci, moj deda je bio železničar, moj otec je bio pomorac, znači oni su imali profesije kretanja. Tako da, ja nisam avijatičar, In tudi v novem romanu, včeraj ste razlagali o tem, se zdaj vračate v Beograd in v Beograd. Mislite novi roman, da. Ja. Pretpostavljam da će novi roman jednom izaći u Cankarjevoj. Ako ne u Cankarjevoj, ćemo naći nekog izdavača. U svakom primjeru. Da, ali u svakom slučaju, nadam se da će Đurđe to prevesti. Roman koji pišem i koji nadam se da moram ga završiti Bože zveja do kraja ove godine, ne zbog roka, nego već ga dugo radim, tako da sad. To je roman, naslov je Adresa i to je roman o Beogradu, gde se Beograd javlja kao lik, da tako kažem. Tu isto ima kretanja i tu isto, to jeste, znači, grad, postoji naravno plot, postoji radnja, postoji junak. Junak je inače po profesiji kustos muzeja pošte. Samim tim, onog trenutka kad vi odredite junaka, vi onda ste odredili i vizuru kako gledate svet. Dakle, ja sam, da bi mogao da ovladam tim znanjem, ne znanjem, nego tim svetom, ja sam zaista otišao u muzej pošte, odmah, bo znam kako oni, pa su mi dali neke knjige i tako dalje, ja sam tamo sreo svog junaka. Zaista sam sreo čovjeka koji je potpuno, on kod je izašao, ne znam, iz Gončarova, iz Gogolja, mislim, on je tamo kustos već godina i, hoću ja kažem, da sam ga jednom pitao, znate, kao što je Hitchcock prođe svojim filmovima, tako ja kažem, tako ja imam, možda imate nešto protiv ako se vi pojavite kao, a on me gleda i kao, on kaže, ja nemam pravo da reagujem na tu realnost. Mislim, jednostavno, nije ni drago, ni ne, ali mislim da će mi biti drago. Ali, tako da je to priča kroz tu vizuru o gradu. Grad se sam javlja, ali istovremeno, tu su opet putovanja i kretanje materije. To je ono spomina Antimaterio, to je bio Bončina, ja mislim, to je grupa Srce. Je bio, da, mislim, je tako? Tako. Spomin Antimaterio, to je odlična stvar. Evo, viš kako slovenački viš vide, ne? To je, zašto to kažem? Jer ja sam u tom romanu, u stvari to je čovjek uživa, ja uživam samo na početku i na kraju knjige. Na početku kada pričam o onome što ću pisati, to je nešto najlepše. Jer nemaš one probleme na koje ćeš ne ići. Lako je pričati o tome. Ali kad krene realizacija, onda, i drugo na kraju, jer sam sad već pri kraju, kada radim ono štukaturu, kada su fini radovi i kad je gotovo, tu je knjiga, ali sad samo treba i kraj, ja nikad ne znam kraj. Šta će to? Jer kraj dođe logično. I onda radići to nešto u Beogradu, ja sam iščito mnogo toga. Mislim, najdalje ideš kad ne znaš da ideš. To je ono, ideš pa čitaš pa tako. I onda je nešto jako zanimljivo. 900, kada je počeo Prvi svjetski rat, kad je Austrija napala Srbiju i kad su 1915. okupirali Beograd, i onda je, okupacija je trajala da 2 godine, Franz Josef je umro 1916. Ali ne znam da li za života njegovog. Ja mislim, on je još bio živ na Kalimegdanu, to je naš Tivoli u Beogradu. Tamo je bio kip, statua, spomenik Karađorđu. Austrijanci su naravno to srušili i onda je naručeno da će spomenik Franca Jozefa da se postavi na Kalemegdanu. I to od bronze, to je ono... Ali ništa od toga nije bilo, valjda su i ta okupacija prestala i to je to. I onda su 1918. godine ili već 19. u jednom spremištu u Luci na Savi pronađena je bista, ne bista nego u naravnoj veličini, Franz Josef. I onda šta su radili? Oni su pretopili, kao što u ratu crkvena zvona, sve ide pa se oni su Franca Jozefa pretopili i napravili su crkveno zvono. To je najmilija crkva Beograđana, Sveta Petka. Zvuk tog zvona je divan,
a to Franz Josef. Ne, hoću kaže, to onda ljudi se, jedan je historik že rekao, dakle ti ta informacija. Ja kaže, to nije informacija, to ima, zaista. To je, mislim, samo što mnogo toga mi ne znamo, jer ne možeš sve dati. Kako? Jer sad njemu nije, jer možda još ako mu se sviđa zvuk, a to je Franz Josef. Mislim, njegova materija je zvono najomiljenije crkve Beograđana. To je onako jako zanimljivo, hoću kažem, sad šta? To je to kretanje materije. I to je što, mislim, taj roman Adresa, vidjet ćemo, ne? Ja ga završavam, a to je knjiga o Beogradu. Ali ne samo o Beogradu, o prostoru i mnogo šire, naravno. Ko smo že pri zvonu, za vaš roman je zelo pomembna glasba. Vsi tudi bral sem za Rusko okno, spremno besedo Mateja Krajnca, prevajalca, ki pač piše, da se tudi vaša literatura, ne nazadnje, vaši stavki zelo pogosto imajo neko svojo ritmiko, neko svojo glasbo, hkrati pa tudi omenjate veliko glasbenikov, oziroma tako. Pa tudi v preteklosti ste bili, ste igrali, oziroma ste bivši glasbenik, kako da rečem. Da. Pa, mislim da je ta harmonija, ono što nemam nikad problem, naravno da imam velike i sumnje, neću kažem krize, ali sumnješ. Međutim, ono što znam da ne mogu da pogrešim, svaki čovjek zna tamo gde je jak, mada kaže se da dobri plivači se dave, ne plivač sam neću daviti, retko, jer to je taj izazov, čovjek se opusti, misli tamo gde je jak, često je tu njegova slaba tačka. Ali dobro, kad je pisanje u pitanju, to komponovanje, ja to prosto osjećam. Osjećam tu fugu, to pojavljivanje, recimo, znam, na primjer, kad čitam, pa sam davno čitao jedan roman, nije važno sad, jednog savremenog pisa iz Srbije i onda on je na jednom mjestu rekao jednu odliku nekog trgovca iz ove Besarabije nešto. A onda je ponovio još 2 puta. Ne ide to. Zato što je onda nešto što je... nije, to jednostavno ne može... To funkcionuje. Vada je pomislio, sviđa mu se, pa će još jednom. Ne. Zašto je, recimo, ova simfonija u A-molu, Čekovskog, onaj motiv, i onda njemu se zamerilo što to poslije nije uradio tu simetriju A, B, A ili šta ja znam, što nije uradio simetriju, što se ta tema više nije javila. Pa da, zato ideš tamo to slušati. Upravo zato što čuješ jednom i onda sljedeći ideš na novi koncert da je čuo ponovo. Mislim, jednostavno to komponovanje, to se osjeća. Ja mislim da s time odrasteš. To se ne može naučiti. Dakle, meni je to jako važno, to komponovanje knjige. Ne racionalno sada ja uzem, nego jednostavno tačno znam kad treba to da se pojavi, to izbaciti i još nešto, nema tu tajne. Meni je tako blisko, kad je Danilo Kiš rekao, tad sam mislio da je preteruje. On je rekao da 150 do 200 puta pročita najmanje svoju knjigu koju piše. Pa ja, recimo, pišem, pa onda napravim pauzu 7-8 dana, nešto, da bi počeo, da bi ponovo uhvatio intonaciju, da bi podigao sistem. To je kao onaj aparat za kavu. Ne možeš od hladne vode, on mora da dođe, ono neće što kažu aufregung, mora da dođe podizanja sistema i onda ti to radiš. Dakle, ja onda čitam, naprimjer, evo ja sad, 3 dana u Ljubljani, kad se vratim da bi nastavio roman, ja ga moram pročitati i onda podignem u tom iščitavanju, onda to je kao ona bajka princeza na zrnu graška, onda kad uvijek, to je tačno, čitam recimo godinu dana pišem i onda uvijek dođe neki deo kao da malo zapne, to znači da nešto tu nije u redu. To je, i onda isto znam, negdje ima graha onda. Da, kad čitam i kada trčim prema nekom delu, jedva čekam da dođem, znam da je to dobro. A ono što bih hteo da skratim, tu nešto nije, tu je zajec, dobro, i onda idemo. Tako da, to je iščitavanje jako važno. I to je taj zvuk. To je taj zvuk, to je izuzetno bitno.
In podobno je spet sva pri mestu, to je tudi zvok mesta, ne? Če gremo od Pule, od začetka, od prvih romanov, pa ne nazadnje tudi preiskovalce, spet Pula, gre vendarle tudi za nek zvok, dialekt tega mesta, tega okolja, v katerem tu nema puno dijalekta, ali ima jedan deo, jako važan, a to je kada su 45. godine zona A, zona B u Istri, Englezi, Anglo-Amerikanci su držali Rovinj, ne Rovinj, do Rovinja, oni su držali ovu stranu, a partizani jugoslovenski, Titova vojska, oni su onda Rovinj, tako je, oni su u Rovinju, oni nisu imali Pulu, nisu imali ovaj deo ovde, i onda je, kad su došli na taj Crveni otok, oni, tu su bile one Hiterot, majka i čerka, njih su ubili prosto zato što su bili bogati i to je fakat, ali onda su poslali, tu je bila velika pljačka i onda su poslali nekog tamo ljude da čuvaju i da popisuju. I tu onda ima taj kada, to je jako smešno, jer ja sam onda u Rovinju, u Zavičanom muzeju, dobio tu knjigu Hiterotovi, to je prva knjiga, druge nema još zato što su živi neki ljudi, bukvalno, to je strašna priča. I onda sam, ta porodica Hiterot, koji su zapravo stvorili Crveni otok i koji su začeci turizma. Oni su od Rovinja napravili, jer Brioni su bili Kupelvizer, a Hiterot su držali Crveni otok. To su na jednom mjestu dve porodice. I onda sam to iščitavao i tu ima, kada u istarskom, u to reću dijalektu, čovjek koji nije obrazovan, pa onda on traži nešto da mu se, to je, Đurđa, to će nam reći šta je to, kako je to prevela, jer je to je i dijalekt, a istovremeno je i jedan, kako da kažem, jezik neobrazovanog čovjeka, ali meni je bilo fascinantno nešto drugo, dakle, to je, šta je sve bilo u posedu. Oni kad su došli, i roman se zvao drugačije, ali sam shvatio da ne može. Oni su radili popis stvari, ljudi, vojnici, mornari, partizani, neobrazovani, i sad on popisuje i kaže teniski reket, komada 5, napiše, loptice, toliko, onda ovo i onda ima pod stavkom kineska uspomena. Ja mislim, šta je moglo da bude kineska uspomena? Zašto bi bio, ako je to bio neki mandarin, neki kipić, pa mogu da kaže kinez, ali kineska uspomena, to stoji u dokumentu. Šta je uopšte moglo da asocira jednog neobrazovanog čoveka da, i onda dugo mi je roman se zvao Kineska uspomena, sam shvatio da bez veze, ali jako lepo zvuči, ali zvuk je lepa, šta ćeš s time, ali kineska uspomena. I onda je tu sve, ali nešto luđe od svega, brigada neka u Pazinu je, jer oni su se međusobno krali, Ozna je odmah uzela, Udba u stvari, a tada Ozna, oni su, Ozna u Pazinu je uzela kompletno ribolov. Pa nemaš u Pazinu da pecaš u vodovodu, gde će pecati. Ali to je, i onda kad čitaš, to je meni fascinantno to su dokumenti, to su priče za sebe. Jer čitaš samo taj popis stvari porodice Hiterot, to je roman, mislim, samo ovako da staviš to je roman. To mi je, tad sam zaista uživao i onda sam izvadio odličene rozine, sam povedio, jer ipak nisam o njima pisao, ali oni jesu tu važni. Oni zaista jesu važni. Sad tu je, baš me zanima da čujemo. A smem tukaj malo zdaj ilustrirati to, ne bom preveč odkrivala, če še niste romana brali, ga preberite, torej govori o tem Rdečem otoku in premoženju kontese Hiterot in bom malo fragmentov prebrala. Tovariši iz Ozne za Labin so bili posebno dejavni v polickovanju premoženja kontese Hiterot. Može još jedno, zato što buka, ja bar ne čujem.
Izvini. Ništa. Ne, može još jednom, da. Tovariši iz Ozne za Labin so bili posebno dejavni v polickovanju premoženja kontese Hiterot. Ohranjena dokumentacija je pričala, da so z Rdečega otoka počasi izginjali motorji za barke, preproge, umetniške slike, srebrnina, porcelan. Vrstila so se potrdila o prevzemu 6 teniških loparjev, 7 žog in 2 mrež, zatem šivalnega stroja znamke Neumann, motorne ladje, 20 mornarskih zastav, 2 globusov, kolesa, pisalnega stroja znamke Underwood, kitare, žepne ure, samopuščenega šaha, 2 pršutov, 4 kg slanine, 5 kg prekajenega mesa. Na nekem seznamu je pisalo tudi, citat, kitajski spominek, 60 parov nogavic, 2 kravi, 1 tele, veliko vrst knjig in vseh sort druge neuporabne robe. Mario Licul, eden iz vrste poverjenikov za premoženje Hiterotov, je sporočil, da so, citat, na otoku mogli naši stražarji skozi skrbeti za uno blago, 2 krave in 1 tele. Ko so bili prej stražarji v civili, je krepala 1 kokoš in 1 pišče se je utopilo. Na koncu je poverjenik Licul zapisal, prosim, če mi odgovoriste na to vprašanje, ki vas vprašam, ki sem ostal brez tovarišice pa ne morem biti te, ki ne vem, ali naj delam službo, ali naj si pripravim kaj za pojest. Za zdaj bi rabil samo 1 tovarišico. Potem pošljajo resna strokovnjaka Fučiča in Tuhtana iz Zagreba, popišeta vse, v izčrpnem dopisu na kakšnih 20 straneh sta popisovalca navedla naslednje. Očitno je vsakdo, ki je bil pred najnim prihodom v dvorcu, preiskal in premetal vsako sobo, vsako omaro, vsak predal do konca. Razumeva, da Ozna zaradi prijetja lastnice preišče njeno hišo. Ampak ali je nujno, da se vsebina predalov raztrese, da se na tla pomečajo celi kupi perila, posodja, zasebne korespondence, knjig, fotografij? V nekaterih sobah noga v dobesednem pomenu ni mogla stopiti na tla. Ostanki hrane, vinske steklenice, razbiti kozarci, prazne šatulje za nakit, umazani podi, skratka, opustošen in ponečeden dvorec. Prav pri Ozni so bili najdeni deli enega od najdragocenejših servisov iz dvorca in preproge, ki so jih prostori Ozne polni. Mala perzijska preproga je že obrabljena, ker je položena na hodniku ob vhodnih vratih in rabi kot prepražnik. In potem še eno poročilo Milana Šestana, namenjeno upravi za ljudsko lastnino za Istro. Tu vam sporočim, da sem šel iskat vso uno robo, ki je pri Ozni v Rovinji, ki sem čul, da so oni polni naše robe. Po njer so mi rekli, da nimajo neč od našega, ma sem siguren, da imajo našo barko, motor in uanka novo vituro lančija črno-zelene farbe, ki če bet pri Ozni za Labin. Jaz sem dal vse uno, kar sem našel vrednega, v eno kambaro pod ključ. Sem pisal Anka tovariši Veskoti Krmpotiči iz Ozne v Opatiji, smrt fašizmu, svoboda narodu. V izvirniku je to kako naj rečem, v narečju Istre, no, da bom zdaj široka. Odločila sem se, da bo tudi v slovenščini v narečju Istre slovenske Istre. Po izobrazbi sem slovenistka, jasno mi je na papirju, še pa mi ni do konca jasno, pa vem, koga vprašati in kako vprašati, in sem si pomagala z informatorko, ki je to, kar sem po svojem vedenju in videnju in idejah napisala, ker je bilo treba tudi paziti, zdaj vi niste tega slišali, ampak ko prebereš, vidiš, da je to pomanjkljiva in skladnja v pravopisu, da ne izgubljam besed, je potem malo mi pomagala, malo pofrizirala in mi zabičala, da ta v primeru te črno-zelene farbe, ki če biti pri Ozni, da tukaj mora biti č, ker v nobenem primeru slovenski stran ne bi uporabil č-ja, in sem se strinjala in to je tako. Malo fjumščine je še, ampak ne bi zdaj, boste prebrali. Še seveda še mislim. Lahko pa še enkrat. V drugem mogoče tebi, kar dam besedo, še imaš ti kakšno pomembno vprašanje
Najprej bi rekla o tistem, kar si prej omenjal o prevajanju. Torej, kaj bi rekla o prevajanju? Na prvi pogled, kaj bi rekla? Izvirnik je v srbščini, srbščino razumem, za njo sem kompetentna, nimam nobenih težav. Ja, to je res, ampak pri vsakem srbskem besedilu in nekako imam to srečo, da vsi srbski avtori, ki jih prevajam, so nagnjeni dokumentarizmu, geografizmu in tako naprej, je zelo veliko osebnih lastnih imen, krajevnih lastnih imen, ki so seveda v srbščini zapisana fonetično, ker ima srbščina fonetični pravopis. In to ne govorimo o zelo znanih krajih, s tem ni težav. V preiskovalcu je, dovolite sočno, primerov vse kosmato, vasic, krajev, zaselkov, mestec in tako naprej, povsod, ker se dogaja v različnih okoljih in v različnih časih. In vse je bilo v redu, dokler ni preiskovalec odšel v Solun in potem se je začelo moje trpljenje, ker so popisane, pa ne bom pretiravala, skoraj vse ulice Soluna, kar je zelo pomembno, seveda to je pomemben segment romana. In sem zelo hvaležna tistemu, ki je na svetovni splet postavil seznam starih, novih, preimenovanih solunskih ulic, da sem si lahko malo pomagala, ker seveda jaz v slovenščini ne morem zapisati fonetično. No in tam je bil potem še neki vrt, ki je zelo pomemben, ki se v izvirniku mu reče Bešinarski vrt in meni to sploh ni šlo v račun, kaj je to, kako je, nikjer ga seveda ni, ker se dogaja tudi pred letom 1917, ko je Solun še bil, kakršen je bil, potem se je zgodil strašen požar in Solun ni bil več takšen, kot je bil. No, ampak, ker seveda se ne zadovoljim takoj, če ni, bomo našli neko rešitev. K sreči imam kompetence tudi v drugih balkanskih jezikih in se mi je zdelo, da tukaj nekaj ni v redu s tem, da je to v korenu činar, torej, in da to mora biti nekaj v zvezi s činarjem, in potem sem ugotovila, da je to beščinarski vrt in da je to čisto v redu, in sem ga potem našla v nekih, ne boste verjeli, sefardskih zapisih, skratka. Tako sem se izobrazila o Solunu, upam si iti za turistično področje, kar zadeva Solun. To je bilo res mučno popraviči. Sicer pa je bil užitek prevajanje tega romana, ker ni na prvo žogo, ker je slog zahteven, ker zahteva od tebe, kot rečejo, da pustiš srce na terenu, da pustiš 100% na terenu. Jaz imam take stvari rada in to je bilo super. Ko pa že ravno imam besedo, pa dovolite, da preberem elektronsko pošto, sem dobila 29.10. Pisal mi je kolega prevajalec in marsikoga tukaj kolega urednik, Aleš Berger. In mi je napisal: Draga kolegica, moram ti sporočiti, da sem sinoči začel brati preiskovalca, ki me je pritegnil kot že dolgo ne kakšna knjiga. Prav prisiliti sem se moral, da sem ga odložil in si ga pustil pol še za nocoj. Zelo blizu mi je to brskanje po spominih in rad imam njegovo jedrnato metaforiko. Seveda v izvrstnem prevodu. Prisrčen pozdrav, Aleš. Potem sva se pa z Alešem Bergerjem prejšnji teden srečala in sem mu povedala, kaj imamo danes, in mu je bilo zelo hudo, da ne more priti ne na fakulteto, ne sem, in me je pooblastil, da postavim vprašanje. In sicer se vprašanje nanaša na del, ko pripovedovalec govori o tem, kaj je bilo v otroštvu, kako je bilo v otroštvu, in so potem
družina je potovala, oče je kupil topolina in so se malo vozili in so prispeli tudi v Ljubljano, kjer so spali v hotelu Slon, kjer tudi zdaj spite v hotelu Slon, kako se zgodovina ponavlja, in pravi takole. Po Lipi 2 leti zatem je bil hotel Slon v Ljubljani. Mama ni več vodila evidence, jaz pa sem se odločil, da bom naskrivaj pomnil in beležil imena hotelov. V Slovenijo smo odpotovali s topolinom. Oče je ravnokar opravil vozniški izpit. Ceste so bile skoraj prazne, na vsakem vaškem trgu smo videli razpelo. V izložbi neke ljubljanske knjigarne sem zagledal romane Karla Maja. Tistega večera, ko sta se starša zabavala v baru hotela Slon, sem ležal na široki posteli in bral Vinetuja. Aleš Berger sprašuje, ali ste tega Vinetuja brali v slovenščini, ali ste ga brali v srpščini, ali v nemščini? U hrvaščini. U hrvaščini. To je bila, ja sam nisam, izdanje, mislim da je školska knjiga. Aleš pravi, da so zelene platnice bile. Slovenske. Da, nisam u slovenčini, nego sam čitao hrvatskoj. I to je, ali je u knjižari je bio veliki izbor, znači i na slovenačkom, ali i na hrvatsko-srpskom jeziku. Tako da sam to je tada A inače, ja nisam, pošto je to, ja kad sam pisao ovu knjigu, moja majka više nije bila živa, tako ja sam se nekih razgovora sjetio i preoblikovao i to, ali nije mi nešto bio jasno sa hotelima. Da je to moglo bude tu ili ne, tako. I onda sam zvao Hotel Slon. I onda je bila jedna jako ljubazna, ona se predstavila nešto pisatelji, sad ono, uvijek pomislim, možda ima 5 ljudi koji čekaju, a sad neki se javlja. Ali je bila jako ljubazna i onda ona mi je nabavila telefon, jesi ti, ja sam to, ne. Ko mi je, ne. Olivera Mišković je delala hotelu Slon. Bravo. I ona mi je nabavila telefon gospodina Vlada Leskovara i ja sam onda, to je stupio s njim u kontakt kad je on bio u Beogradu i sećam se, to je bio jedan kratak susret u hotelu Hyatt, to je bio neko predstavljanje slovenskog turizma, nešto. Mi smo kratko bili, ali onda on meni tačno rekao, ne, ovako, u Bellevue je pevala ta, ne, ovdje je bilo ovo i onda je, koja je ova pevačica? Marijana? Da, kaže, a ne, tamo su dolazili kurve i lovci iz Italije, onda su ovdje bili ovi, to je, i onda je rekao, nije moglo to da bude, to moglo da bude ovako, tako da je Lado ušao, ali najviše po tome što kada je moja majka, tačno se sećala, ne znam, ovaj jedan u Makedoniji pevač i tako dalje, i onda ja njoj kažem, pa sreo sam, vidio sam Ladu na terazijama ili tako nešto. Ali hoću da kažem, u tom trenutku to može, to nije tek tako caka. Ja duboko verujem da određeni sitni detalji koji tako uđu, ovo je sad bio čisto bez literarnih pretenzija, to je bilo da dođem do nekog tačnog podatka zbog kojeg će meni čitalac sve ono što izmislim verovati. Jer jeste, ako je Lado pevao tu, pa to je tačno, da sve ovo što ja pričam tako. A ja duboko verujem da književnost ima moć da i unazad radi i da uspostavlja jednu čvrstinu i to nisu uopšte tako neki bez veze slučajevi, jer od toga se sastoji umetnost i književnost. Eto, tako da ovo je sad zanimljivo, ja sam pomislio da će me pitati, čekaj, jer danas ipak teško ćete naći, jel ima hrvatsko-srpskih knjiga? Onako, a ima, dobro, ali onda bilo više, je bila jedna zemlja. I onda sam pomislio, to je nevjerovatno, zaista pozdravite gospodina, jer ja sam juče razmišljam i gledam, čekaj, kako mi je pao na pamet, ja tamo kažem, u Ljubljani u knjižari je kupljeno, reći će sad vidi ga, ovo je čita slovenski, kao ono super. Ali je zaista malo nije jasno, međutim, ne, nisam, čitao sam na hrvatskom. To pozabila sam povedati, kad ste tako hitro začeli odgovarjati.
da to sprašuje ne Aleš Berger urednik, ne Aleš Berger prevajalec, temveč Aleš Berger oboževalec Karla Maja. Da, za Karla Maja ima nešto, sad izlazim, ali meni je uvijek smisao, ja uvijek odem, pa više ne znam gdje sam. Ali za Karl Maj, znate šta je tu fascinantno? On više nije lektira, mislim što kažem, on više ne predstavlja, prosto sad su došle druge generacije i tako, ali možda samo u Njemačkoj. Za mene je fascinantno da je to milioni dece u čitavom svetu su na osnovu knjiga Karla Maja proizvodili svako prema svojim asocijacijama neki kontinent, neku Ameriku, neke prerije, nekakav svet i to je meni fascinantno, ali ima nešto drugo. Kada sam saznao da je Karl Maj do svoje 5. godine bio slep i ja sam tada pisao ruski prozor i bio sam došao u čitaonicu Goethe instituta u Beogradu i direktorka, gospođa Brigita tadašnja, direktorka, i ja nešto pomenim i ona me gleda, kako mi ste slep? Ja kažem da, on je do 5. godine bio slep i onda je posle neke operacije progledao. Ona me gleda i kaže, ma odakle vam to? Pa kaže, sad ćemo da vidimo. I uzima Brockhaus, tamo ne znam, tom 27, ne znam, ono ima 50 onih tomova, ne znam. I 3,5 strane, 4 su bile tamo, Karl May ide. Kaže, ona nije znala, Karl May je do svoje 5. godine bio slep, nakon jedne operacije on je progledao, ima neku vremenu, ne znam. I sad šta je tu fascinantno? Ja tad, čovjek koji je proizveo jedan svet je bio, pa prirodno bio je slep, on ga je morao prvo sebi napraviti. On je, pazite, jedno je kad čovjek vidi, pa izgubi vid. Ali kako izgleda taj šok? Kad čovjek je slep, rodi se tako, on uspostavlja šta on vizualizuje, ne zna šta se dešava, i onda progleda u 5. godini, čovjek on napravi, to je zaista čudo. I onda sam se ja malo više njime bavio, ima jedan podatak koji je fantastičan, i više neću o Karlu Maju, ali to je predivno. On je zaista bio u zatvoru, nikad on nije iz Nemačke otišao. On je prvi put bio u zatvoru zbog, tako kažem, određenog kriminala. To je vreme kad počinje turizam. I izdavač, mislim, Bedeker, to je taj najveći izdavač Karl Bedeker iz Koblenca, onda je krenuli turizam i sada ljudi koji su putovali, pa znaju neki grad i tako dalje, uglavnom, Karl May je za to, Koblenca, za Bedekera, on je napisao vodič za grad Lyon, u kojem, zašto Lyon, ne znam, da su onda išli turisti u Lyon, pojma nema. Uglavnom, ili je to možda bilo knjiga čitava francuska, pa za Pariz je bilo, a ovaj tražio nekog Karl May, odmah, to je neka fina tezno, kako da ne. I on je napisao vodič za grad Lyon u kojem nije bio, mislim, to je, i onda to kad se otkrilo, to je bio njegov prvi zatvor, mislim, to je, ima ih više, ne, ali to je zaista neshvatljivo, mislim, koji tip je to bio, to je čudesno, a onda je posle proizveo, ja sam čitao u Balkanskim gudurama kako on opisuje Ohrid, a nikad nije bio, ali već je, očekaj, to je tih 5 godina što nije video, što je samo iz sebe. Tako da je to meni, zaista mi je Karl May fascinantan i pozdrav, to mi je tako drago da postoje fanovi Karla Maya, koji je jedan zaista veliki pisac. Jaz bi mogoče ne vem koliko ste slišali prej, oziroma če vseeno bi ponovil ta opis, ki je zame eden najboljših opisov Slovenije kadarkoli, skratka, sem to še enkrat prebral. Ceste so bile skoraj prazne, na vsakem vaškem trgu smo videli razpele. To se mi zdi tako zelo duhovit in zelo v 2 stavkih, pravzaprav zelo jasen popis Slovenije. Sem pa hotel nekaj prej, ker sem se domislil. Pogovarjali so se o tem, kako je to fikcija, kako vi pišete iz sebe in da je to fikcija, kar se mi zdi že res. Ampak po drugi strani vi v svojih romanih
si ne izmišljujete velikih dogodkov, velikih ljubezni, vojn, umorov, nasilja, ampak so to romani, ki so pravzaprav življenjske zgodbe, ki so življenje samo. Kako gre to dvoje skupaj? Kaj je zdaj literatura, fikcija, krati je pa to življenje. Zakaj potem ni se romane začne, da se dva srečata, zaljubita in gresta na razen in nesrečna ljubezen in umori? Ne, ja mislim da, kako da kažem, ja pišem zaista, mene zanimaju svakodnevice. I ja u stvari više od literature, ja mislim da 60% onoga što ja čitam, ako ne i više, su knjige iz istorije. Mene daleko više, mene zanima kako je izgledao jedan običan dan nekog čovjeka koji je bio slobodnjak, nije bio kmet, ne znam, u nekom delu Evrope, ne znam, u nekom gradu, nije važno, u 15. veku. Dan je postojao, bio je neki ritual, nije bio, danas imaš kavu, popije, ne znam ovo, tačno postoje rituali, novine, šta ja znam. Uvijek me to fasciniralo, ta svakodnevica. Kako je izgledao taj dan i ja u stvari, to velike, to su neki mali životi, mislim mali, to je, ne zanima me neko izmišljanje, ja pokušavam od onoga što je moje iskustvo, što sam video, da od toga pravim literaturu, to jest da od toga pravim svet, ali ono što je jako važno, meni je sad to kasno, ali mislim da je to veoma bitno, da čovjek, kad je mlad, ne znam, tu ima mladih koji će biti spisatelji i spisateljice, jako je važno da se zapiše kad čuješ nešto tako. Kad čuješ nešto, recimo kad ljudi stariji nešto ponavljaju. Recimo ja znam da je moja majka, ja sam s time odrastao, ona ipak ima iskustvo Drugog svjetskog rata i onda kaže, to je bila rečenica oduvek, onako i čista mira kaže, kada dođe rat, nema soli. Ili nema malih apoena u novcu. I onda se dogodi, mnogo godina kasnije dođe rat, 91. Ja se sjećam da u Beogradu 100 maraka, ako hoćeš da razmeniš po 5, to platiš. Znači daš 100 u novčanici, a dobiješ 95 po 10. Ili 90 čak po 5. Hoću kažem to. To su neke, tako, te stvari ne možeš se toga izmisliti to. To se ne izmisli. I ja znam recimo, i to je ovdje, mislim da je to smešno, to bi mogao da pročitaš kratko na slovenskom bolje nego na ono, da možeš naći o Česima. Moja majka odaziva u Crikvenicu. Ali pazite, ja to više ne doživljavam kao njeno. To je već tad kad je ona to pričala, ja sam literarizovao to, kao klinac. I tu ima sad taj deo, to je onaj hotel terapija. Najljepši hotel u Crikvenici. U predverju se je govorilo samo češko, kot da si na Hračani. Čehi so oboževali Crikvenico. Nekaj časa je molčala in prikimavala. Spreminjala izraze na obrazu, kakor da bi se pozdravljala z vsemi tistimi Čehi v hotelskem predverju. Potem so se preselili v Pulj. Kdo se je preselil? Ja, Čehi, za Boga. Mar si pozabil, da so na ribiški kolibi dopustovali samo Čehi. V depandanci na drugi strani ceste, ob robu borovega gozda. Tam je bilo vedno čisto. Čehi so redoljubni, zato jih mnogi ne marajo. Ne vem, zakaj je tako. In v drugem pogovoru, vsakdo mora kje biti, je ponavljala mama, ko me je spremljala po hodniku doma. Omenjala je Čehe, ki so tako čisti in redoljubni, da bi si zaslužili imeti lastno morje. Vsaj majhen zaliv, kot Slovenci. Čudovito smo se imeli v Ljubljani, z očetom sva v hotelu Belvi 2 večera zapored poslušala Lada Leskovarja. Belvi je bil v Splitu, Lada sta poslušala v Slonu, tam smo bivali, Bog te nesi. V Slonu je bil nočni bar, pela je Marjana Držaj, samo tujci so imeli dostop, tujci in kurve. Lado je pel na plesih v Belviju, dobro se spomnim, Ivo Robič na Reki, v hotelu Plavi Jadran, Dobri Stavrevski pa v hotelu Palas na Ohridu. Vsakdo je moral kje biti. Evo, to je to. Hoću da kažem, ovog ne bi bilo da ne bilo Lada. Danes imamo res
fin večer ne zgodi, se pogosto, da v občinstvu ali pa na odru sedi literarni junak, torej literarna oseba. Literarna oseba, Lado Leskovar je z nami tu zdaj v občinstvu in tudi literarna oseba, Dragan Velikič, je tukaj z nami. To je zelo meta. Preprosto. Da, od toga se sastoji život i to su neke lepe stvari. Ne? Ja recimo znam to za Sloveniju, vjerojatno u svakom braku postoje krize. Mislim, to je u mom romanu Bonavija. Tu ima, vjerojatno su moji roditelji, još se moja sestra nije bila rodila, vjerojatno je bila tu neka kriza, nešto. I onda je moja mama kasnije bi je više puta čuo, to je više bilo neka šala ili tako, da je trebao je tada ona rade u službenom listu u Beogradu i onda je iz te priče da je ona trebalo da se razvede tada, da mene uzme koji sam imao godinu dana i da ode u Sloveniju. Ne znam, imala nešto u Sloveniju. I onda ja u Bonaviji, ja kažem, ja bi onda na slovenščini progovorio i bio bi slovenački pisac, bio bi kolega. Igral v skupini Srce. A smem si jaz malo besedo prilastiti? V besedilu, kako sem pisal preiskovalca, ki je pač sestavni del ene od izdaj v srbščini, v slovenščini tega ni, govori Dragan Velikič tudi o tem, o pomenu jugoslovanskih železnic. Torej, roman, dogajalni čas in prostor je tudi Jugoslavija, 50., 60., 70., 80. leta prejšnjega stoletja in potem v tem besedilu, eseju, omenja, da so jugoslovanske železnice takrat držale skupaj, zdaj prevajam na hitro, držale skupaj zelo različna območja skupne bivše države, pa ni šlo za tračnice, signalizacijo, železniške postaje in tako naprej, temveč za celoten sistem tkiva, ki je skupaj držalo, katerega so skupaj držala srečanja in znanstva med potovanjem. Ta potovanja pa so lahko trajala tudi ves dan, vso noč, pa ne zaradi zamud ali počasnosti vlakov, temveč zaradi velikosti tedanje države. Zdaj reče tukaj v izvedniku veličine in jaz bi skoraj to res raje rekla ne velikost, temveč veličina, ker za to gre. In koliko znanstev, ljubezenskih zvez in tako naprej se je začelo na teh potovanjih, koliko sode teh, ki so pač se tukaj po naključju srečali, je ostalo za vse življenje skupaj in potem reče Dragan Velikič nekaj, kar se mi zdi zelo pomenljivo. Jugoslovanske železnice so bile med svojim polstoletnim obstojem, funkcijo družbenih mrež, družbenih omrežij, ki so bila neprimerljivo bolj smiselna in trajnejša, kot so vsi današnji Twitterji, Instagrami in Facebooki. Ja kad čujem da neko ima 1500 pratilaca, no nema nikoga. Pa to mi nikad nije jasno. Kaže, ima 1000 prijatelja na Facebooku, pa nemaš nikog. Kako možeš biti sa 1000 ljudi? Nisi ni sa jednim. Ali dobro, a to je tako, da. Vi ste si v enem intervjuju ste tudi povedali, da bi najraje imeli svoj vagon. Da, je to. To je inače sada u ruskom prozoru postoji taj junak, sad sam zaboravio ime. Ne, Rudi, to je glavni junak. To je poznati nemački slikar koji, kako se zove, ne znaš, nisi to prevodila. Osjetim. A ima tu. On mora da bude, na kraju, on je jedan od onih likova. Kad sam bio u Bremenu, 99. kada, sam imao neku stipendiju 2 mjeseca i onda Worpswede. To je jedno malo mjesto pored Bremena gdje
je neka kolonija slikarska i tu je taj slikar koji je 918. godine posle rata, možda i 20. otišao, bio je levičar i bio je jako bogat i otišao, Rilke je bio njegov prijatelj, dolazio i on je otišao u Rusiju na poziv Lenjina i bio je njegov glavni, jedan od najvažnijih propagandista. Taj slikar je inače, to je i vreme Art Decoa kad je on radio, on je čak, pored slika, on je pravio i dečje igračke, on je kompletno, pa kao što imamo Plečnika ovde u turizmu, turistički, da, hoće kažem da je sve živo i on je, ali je bio zaista duboko levičar i onda je on otišao u Rusiju, nažalost on je posle toga vraćao se, ali kad je počeo Drugi svjetski rat, on je stranac i bio interniran tamo negdje u Sibir i od gladi umro, više nije bilo Lenjina, bio je Staljin i tako to. E sad, on je bio bogat i jedno vreme, to je fascinantno, on je imao, ja sam vidio u Worpswedeu postoji taj, imao je vagon, ali u tom vagonu ima kupatilo, dnevna soba, mislim to je. I sad šta je? Znači u to vreme nije on bio jedini, bogati ljudi, imali su i neki onako osobenjaci, imali su te vagone i sad šta je? On je putovao, on se recimo, hoću kažem, ali tada je, pošto je to bila realnost, to je funkcionisalo, znači ti imaš svoj vagon koji držiš na nekom sporednom koloseku u Ljubljani i sada želiš da ideš u Pariz i ti se prijaviš i tog dana zakače na redovnu liniju za Pariz, zakače tvoj vagon. Ti dođeš u Pariz i tamo na ne znam kojoj stanici oni te smeste na sporedni kolosek i ti tu budeš 3-4 dana, a onda hvataš vezu za Brisel ili ne znam šta. Hoću da kažem, ja to kad sam čuo tu priču, ja sam onda otišao, bio sam u Bremenu, otišao sam u Worpswede i gledao to je božanstveno i čovjek je imao svoj vagon. I to je, ja kažem, to je nešto najlepše, imati svoj vagon, znači kompletno, jednostavno i ti tako da putuješ. Nema stvari, sve nosiš kao puž, jer ima, ne znaš, ili Heinrich Vogel. Heinrich Vogel, tako je, to je bilo. S time što u mom romanu se zove Vogel, jer nisam teo, ali onda kod Nemaca bi to bila mistifikacija. Vogel mi se više dopadao kao ptica. Međutim, kad je izašao prevod na nemački, da je jako glupo da se recimo zove junak Primož Trup. Mislim, zašto ne onda Trubar? Tako isto Vogeler, to je njegovo pravo. Tam je i prevoditeljica rekla, dobro, onda sam shvatio da glupe Nemcima, ali to je jedna druga perspektiva. I sad ti ima pričaš o nečem što je, jer svuda druge se doživljava taj junak kao fikcija, koju izmišlja. U stvari, on je bio zaista fascinantan. Čovjek koji ima svoj vagon. To je divno. Mogoče bi spregovorila še morda nekaj o tem. Veliko tudi pišete o knjigah, ki jih sami berete, veliko menjate literaturo, ki jo sami berete. Tudi včeraj, ko smo se srečali na kosilu, ste omenjali nekaj avtorjev. Kaj pa je tisto, kar Dragan Velik bere sam? So to zmeraj me fascinirali, so to avtorji, ki se vam zdijo podobni samemu sebi, ali so pa to avtorji, kot je Karel Maj, recimo, ki je popolnoma drugačen od tega, kar vi sami, kako vi pišete, recimo? Ja znam da mnogi, i to je prirodno, recimo kada pišu, znam da mnogi moji prijatelji, kolege pisci, da onda ne čitaju, da mu ne ulazi. Ja u stvari, kod mene obratno, ja kada pišem, ja tek tak čitam i čitam poeziju. Ja sam veliki čitalac poezije, ja jako dobro znam slovenačku poeziju iz prevoda. Moj dobar prijatelj Mijan Đorđević, koji je pesnik dobar i prevodilac sa slovenačem, on je preveo ne znam koliko i proza, ali i poezije. I zašto? Dobra pesma, to je neizgovoreni roman. I onda ti kao da dobiješ
ovu, kako se kaže, kada dobiješ neki nukleus koji onda ti prema sebi, prema svojoj mašti imaginaciji rastvaraš. Kao da ti neko da neku zgusnutu priču. I to dobar, Kavafijeve pesme, pa to su romani, u jednom stihu šta može da stane. I zvuku i tako dalje. I ja mnogo čitam. Baš kad pišem, ja onda čitam. Ja čitam recimo 6 do 10 knjiga paralelno. Mislim, čitam malo, pa kad se čitam ovu drugu da se odmorim i onda, zaista, ja ne znam, ja bih mogao bez pisanja, ali ne bih mogao bez čitanja. Mislim, sigurno. Tako da, ali to su razni, recimo, nedavno sam krenuo, recimo, to je da čitam, ne nedavno, nego kad sam pisao ovu knjigu, onda mi je trebalo Remark. Mislim, on je isto jedan kao Karl May, jer ne bi ga, on je stvorio jedan svet, ali ima nešto drugo. Sanja Rojić, italijanistkinja iz Zagreba i prevoditeljica sa talijanskog, ona je pisala o mojim knjigama i tako, pre 23 godina, i onda se sjećam da je, nešto smo se upoznali, pričali, i ja sam joj rekao koji su moji najmiliji pisci. I onda ona meni rekla, a interesantno, još je to bio pre raspada Jugoslavije, ona kaže, a svi tvoji pisci su emigranti. Tačno, svi su emigranti. I ja sam bio ubeđen da ću biti generacija koja neće imati iskustvo rata, raspada, da je taj svet, eto imamo tu sreću, mi koji smo rođeni posle Drugog svjetskog rata i tako ćemo imati, neće biti, ne. I onda mi je bilo, čak sam bio malo, mislio sam da je jako važno da čovjek ima nekakve tragedije, da onda ima iskustvo da piše, što ovako nešto živiš, ne da si sad ti to priželjkivao, ali to je to. I onda, znam da sam zapamtio, nikad, nije to tako neka velika knjiga, Remarkova knjiga koju sam čitao na studijama. Već sam bio prva godina studija i bio sam negdje na Dunaju, sam bio kod mog ujaka i onda nisam imao šta da čitam, on je imao Ljubi bližnjega svoga. To je Remarkov roman i tu se onda dešava, to je ono vize, on hoće da pređe u Švajcarsku, ne može, beži i dobija lažni pasoš. I dobija lažni pasoš i sada, ja sam zapamtio, to je to kao ja sam se sad naježio. On kupio je lažni pasoš i sada pod Svetlikom u jednoj bečkoj ulici on čita i sad kaže tome, više ne mogu da se setim kako se si našla. Stao je pod cestno svetilko, citiram po prevodu Bruna Hartmana, ker je Ljubi svojega bližnjega, prevedeno v slovenščino. Obstal je pod cestno svetilko in izvlekel potni list. Johan Huber, delavec, mrtev si in gniješ v zemlji nekje v Gracu. Tvoj potni list pa živi in je veljaven pri oblasteh. Živim tudi jaz, Josef Steiner, toda brez potnega lista sem pri oblasteh mrtev. Zasmejal se je. Zamenjaj ga, Johan Huber, daj mi svoje življenje na papirju in vzemi si mojo smrt brez papirja. Če nam živi ne pomagajo, nam morajo mrtvi. I to je, recimo, to je nešto što sam ja, 75. godine sam bio na Dunaju kao student i to sam ja memorisao. I više puta mi je to dolazilo. I onda se dogodi rat, ja sam onda išao na putovu u Nemačku i tako u Austriju, i vize, i konzulati. Ja sam imao uvek veze, ali sam morao silnu energiju trošiti. Ne zato što sam, nego to je bila moja stvarnost. I onda sam rekao, kakva je to ironija, eto to što si mislio, eto sad imaš to. Dakle, to je bio jedan, kako da kažem, jedno iskustvo, upravo to kažem, da mi nismo svesni, nikad slučajno nešto ti se ne utisne. Zašto? Neko drugi će, čitajući tu knjigu, nešto drugo da. Ali znači, ja kao da sam anticipirao, ja ne mislim da je to kvalitet književni, ne, nego to je život. Kao da sam anticipirao te situacije koje će mi se kasnije u životu i dogoditi. I zato onda kad sam pisao Islednika i kažem, da sam tražio, a ovo je divno, da, vi ste naveli i prevodioca, da,
Ja nisam naveo prevodioca, ali dobro, to je izvorni tekst. Ali hoću kažem da je to bilo ti pisci, recimo. Znači, Remark, ja i dalje uzem, recimo, pa pročitam. Postoje neki pisci za koji sam mislio da je nešto bez veze, u stvari, ne, evo, nedavno čitam. Postoje neke knjige koje preskočite, prosto sticam okolnosti, onda ne smete da kažete, ja nikad nisam pročitao Moby Dicka. Nikada. I onda mi je bilo lakše kad je Woody Allen u njegovom božanstvenom filmu, to je onaj kratak film da on je, da sam naslov, da je on je kameleon, faktički, Zelig. Zelig je čovjek koji uđe u kineski restoran, posle 2 sata dobije kose oči, izlazi kao Kinez. Znači, to je totalno, on prihvata, on nema svoje. I onda dođe kod psihijatra na terapiju i počne terapija, na kraju psihijatra se njemu ispoveda. On preuzme ulogu ovoga. I sad je bio najluđi od svega, ceo film, Zelig, ja taj film gledam jednom u 2 godine. To je fenomenalan film. To je Zelig, nađite, 80 minuta traje, crno-beli film, fantastičan. I onda pita ga, on je već star čovjek i sada film tako završava, da, ovaj ga pita kad ste otkrili tu svoju moć. A on kaže, u gimnaziji, kada sam dobio 5 prepričavajući Moby Dicka koga nisam pročitao. I onda, kaže, film završava tako, živao je, ne znam, 80-90 godina i na samotnoj postelji počeo da cita Moby Dicka. To je ono, i kao, nije ga završio. Ali on ću kažem, to je, sam ja ne znam zašto smo mi opreći. Ali vidim tukaj nekaj, govorili smo o tem, da kaj berete in kako to na vas vpliva. Opustite, jaz sem od 8 zjutraj v pogonu v različnih jezikih z različnimi sogovorniki, pardon. Skratka, v tem romanu veliko dialoga z Aleksandrom Tišmo. Rekli ste zdaj, da Remark je pač vam prišel v spomin, zato ker ste potrebovali nekaj, kar bi tematiziralo to nesrečno življenje z vizami. No, pripovedovalec seveda preiskovalec, preiskuje tudi v Raši in potem se znajde v Raši in citirate odlomek iz romana Daše Drndić April v Berlinu. To ste si rekli, grem pogledat, ali je kdo kje kaj o Raši že napisal, ali ste brali? Bral sam. Ne, to je i Raša, vi znate Rašu, svi. Kad sam pisao, trebalo mi je, ko bude čitao knjigu, vidjet će zašto. I onda Raša, to je mesto u kojem, ni u jednom mestu nisam bio toliko puta 20 minuta kao u Raši. Jer ja sam 100 puta, jer tu je autobus pravio pauzu. I kad putuješ negdje u Rijeku, u Zagreb, onda prva pauza, on u Raši dođe i kaže 20 minuta, cigaret pauza, idu piju kavu i ide dalje. Tako da se ja tu Rašu, ja sam u Raši proveo dosta vremena, ali 20 minuta uvijek. I sad kad bi spavio ti 20 minuta, to bi možda bilo čitav dan jedan. Ali to je, čitao sam. Desilo se da kad sam pisao knjigu, da je baš sam pročitao tu Dašinu knjigu i onda mi je to došlo i ja mislim da postoji neka aktivnost i knjige u odnosu na pisca. Dakle, kada nešto pišeš, kad si potpuno uronjen u to, onda prizoveš, onda dođu, jednostavno se namesti. Tako da, jer to je taj proces, onda je jedna akumulacija, jer u stvari, materne, sve što čovjek obsesivno krene, da ispituje, da se bavi time, uvijek nešto nađe. Dođe do poveznica, dođe do nečeg što se prosto otkrije. No, to nisem navajala po obstoječem prevodu, ker prevoda Aprila v Berlinu ni. Prevedla sem sama, imam izkušnje s prevajanjem Daše Drndić, tako da mi to pravzaprav ni me nič presekalo v slogu Velikiča.
da bi zdaj morala se malo podučiti, kako Daša Drnič piše, pa dovolite, da jo toliko omenjam, letos nas je žal zapustila, verjamem pa, da nas zdaj vse od nekod gleda in se reče, v redu je. Da, je to sem pomislil. Da. Morda na tej točki, ker se vas je vseeno nekaj nabralo danes zvečer in ker zgledate dobre volje, vseeno vprašam, če je kakšno vprašanje iz publike, slučajno, koga karkoli zanima, bodi si s preiskovalcem, bodi si s katerokoli drugo knjigo, bodi si z avtorjem samim. Ni nobenega pogumneža. Imam jedno pitanje. Vi ste dio života proveli u Puli. Osjećate li se Puležanom? Da. I imate li neko najdraže mjesto? A vi ste Puležanka? Da, pa zato što ti neko rekao Puljanka. A Puljani se... Ne, Puležan. Pa da, kako da ne osjećam se. Ja sam odrastao u tom gradu i Pula mi je zaista već jedno mitsko mesto i ono što mi je jako drago, to je što to je jedini roman, moj prvi roman koji zapravo pripada, da bude malo patetičan, pripada tom gradu. I kad sam taj roman, ja sam već živeo u Beogradu posle studija, kad sam napisao taj roman, kada sam na književnim večerima čitao, meni uvijek smetalo neke reči. Recimo, haustor. Ne može u Puli, ne postoji haustor, postoji portun, ne postoji pijaca, postoji tržnica, ne postoji gostiona, oštarija, dobro, može i gostilna, to je to. I pre nekoliko godina, razgovarajući sa Magdom Vodopija, direktorkom festivala i sajma knjiga u Puli, i onda ja sam rekao, ja bih hteo, voleo bih kad bi tu knjigu na hrvatskom, kojim sam ja govorio i kojim se govori u Puli, znači to je jedan, gde ima malo i dijalekta talijanskog, tačno onoliko da bude razumljivo, a iako nije nek potraži u rečniku, ali to je taj. I onda izaći će iduće godine Via Pula u hrvatskom prevodu, ta knjiga, nemam nameru druge knjige, ali ta knjiga mislim da bi bila više i pročitana od strane Puležana i tako da mene to raduje, iako znam da će biti tu raznih reakcija, već su mi neki rekli kao zašto to radiš, čemu to, oni jedva čekaju da se mi međusobno prevodimo. Ja kažem ne, Via Pula mora biti zvukom, hoću da čujem taj zvuk, tako da to je. I to će biti promocija iduće godine na sajmu knjiga u Puli, a 2019. to je 25. jubilarni sajam knjiga u Puli i tema, taj sajam uvijek ima temu. Tema je grad. Tako da, eto, baš se zgodno je da bude roman u gradu, a bit će i adresa, beogradski roman, tako da ja ću 2 romana tada da tamo promoviram. Sulejman ne bo? Ne, za sada, ne. Še kakšno vprašanje, slučajno? Ste mogoče kdaj tudi v Bosni kaj pisal pa deloval? Nisem razumel to. Jeste li pisali v Bosni? Jeste li pisali v Bosni? Ne, to sem razumel, ne, razumel sem, a sem mislil, da se nisem razumel. Ne, je to v Bosni nisem bio, pa ne, kako da kažem, ja sam pisao svoje tekstove u vreme rata, komentarisao i sjećam se da 20, kada je počeo bombardovanje NATO-a u Srbiji, ja sam tog dana ujutro otišao u Budimpeštu, legalno, a sam zbrisao, ali otišao sam legalno, pasošem, i onda je krenula ta priča, tako dalje, onda sam bio napisao jedan tekst, da onaj ko nije reagovao kad je Sarajevo bombardovano, nema pravo da mi sada reaguje. I mislim da je to, ne možeš sad da ti neke bombe drugačije izgledaju. Generalno, jesam pisao sam prosto sa pozicije tog ludila koje je tad tamo bilo, da. A ja Bosnu ne poznajem, u tom smislu imam prijatelje i samo nikad nisam nešto duže boravio, tako da ja ne mogu, Bosnu najbolje znam iz romana, iz književnosti.
kad ste govorili o vlakovima i Nema toga, komunikaciji, da, u Bosni je bio poznat Čiro. da. To je bio uskotračni Da, imam, vlak. u novom romanu imam to, ali ne kroz Bosnu nego ide, ali da, to je taj Čiro. I bio je ukinut godine 74. Ja nikad nisam znao zbog čega. Jer je bio to kao neka njihova, kao za svoje su uzeli ljudi. Da, on je išao na Mostar, je tako? Na Nikšić pa za Dubrovnik. Tako je, da. I tad su počeli graditi novi autoput, a to je bilo za njih kao da će sad modernizovati sve. I kad su ukidali, ja sam bio tamo, ljudi su plakali. Ja inače mislim da je železnica krvotok. Stanje jedne zemlje vidite po železnici. U kakvom stanju je železnica, u takvom stanju je država. U Bosni nema železnice, a nema puno ni države. U Srbiji možda to ne važi za Sloveniju. Možda Slovenija je bolja od svoje železnice, a? A ljudima su obećali sve moguće šta će biti, a ništa od toga. Još danas nema. Da. Ni autoputa dobro, šta se za ta sela. No, morda sicer to niso najbolj optimistične besede, ampak upam, da slovenske države ne sodimo po naši železnici, ki se zdaj vozi večinoma po avtocesti z avtobusi. Ampak jaz se vam zahvaljujem, da ste prišli poslušati. Če bi radi gospoda Velikiča seveda še karkoli vprašali, ga vprašajte še zasebno. Zunaj pred vhodom imate tudi knjigo. Kdor še je nima, lahko kupite obe knjigi Cankarjeve založbe in date tudi podpis. Sicer pa hvala, da ste prišli še enkrat. Če nimate piščanca v pečici ali kaj podobnega, lahko čez pol ure prisostvujete še kolegovemu dogodku, skratka Andrej Blatnik je tukaj, kolega Cankarjev je tukaj gost nekega drugega dogodka. Če pa greste domov, pa bodite varni in zvečer kaj lepega preberete. Če bodo to naše knjige ali pa Dragonove knjige, bomo mi seveda zelo veseli. Najlepša hvala.